ovde sve vri, bioskopi, pozorišta, lepe žene, lokali, uzbuđenje. Pa zaista toga svega ima ovde. Ima li ne za mene, gazdarice? Pa ne budite smešni. Mlad, zgodan, obrazovan čovek, šta vam nedostaje? Nikog ne poznajem, u tome je stvar, gazdarice. Ja sam ovde uljez, došljak, tuđinac. Vi fantazirate, a bolje bi bilo da uložite malo više truda i da se upoznate s ljudima. Kako da se upoznam, gazdarice? Pa ima hiljadu načina. Zar vas tome treba učiti? Čovjek nikad ne zna kada to može da mu se desi. Gde? Pa na ulici, u trolejbusu, u kancelari, u bioskopu, na stepeništu, svuda i na svakom mestu. Treba biti samo malo prijatniji i otvoreniji. Pokušao sam ja sve to, gazdarice, ali sve ostalo bez rezultata. Pa vi ne smete misliti na to. Vi morate biti spremni na što češće kontakte. I računajte na mene. Eto, saglasna sam da pozovete svoje prijatelje iz kancelarije ovde. Eto, izmislite da vam je rođendan i pozovite ih na sedeljku. Mislite da će doći? Pa, neko neće, neko i hoće. Ko dođe, taj će provesti ovde jedno lepo veče i vrlo je verovatno da će se nešto izroditi. Poslušajte vi mene. Poslušat ću vas, gazdarice, svakako. E, dok čovek može, on ne zna. Posle sve zna, ali ne može. Dobro jutro, gazdarice. Dobro jutro. Baš vam se majka radovala, naišli ste kad sam pristavila lonče za kafu. Mnogo mi se radovala, bila sam njeno 600 dete. Niste od jutros baš raspoloženi. A vas još uvek drži noćašnje dobro raspoloženje. Zar niste spavali? Očekivala sam da ponovite poziv da vam se pridružim. U buduće kad vas budem pozivala, prihvatajte od prve. A sad mi lepo recite, zašto ste vi tako usamljeni? Skoro sam se doselila u ovaj grad, nikoga ne poznajem, samoću ne podnosim. Ali ne zaboravite da samoća ide neki put ruku pod ruku sa nezavisnošću žene. Da. Uopšte u muzeju današnja zaposlena žena mnogo je nezavisnija nego što je to bila žena u prošlosti, koja je bila upućena jedino na egzistenciju u braku. Mada to ne znači da smo mi danas neprijateljice društva i braka. Vi radije zadržavate dok ste još mlade svoju slobodu i bolje prihode, nego što prihvatate prijateljstvo ili eventualni brak po svaku cenu s možda manje povoljnim materijalnim prilikama. Možda i tako, gazdarice, ali ako se radi o dubokim osjećanjima, onda finansijske špekulacije mogu obično biti potisnute u pozadinu, jer se zna da se materijalne prilike mogu uvek popraviti ako se ljudi zaista vole i ako žele da žive zajedno. Ima muškaraca koji u tako nešto malo veruju. Vrlo je jednostrano ironično shvatanje da kod današnjih devojaka ljubav dolazi sa automobilom. Ako takvih pojava ima, ne treba ih uopštavati. Bar po onome što govorite, reklo bi se da ste vrlo društvena devojka. Ipak, nikoga ne poznajem. Budite strpljivi, upoznaćete. Pa ne mogu da izađem na ulicu i da kažem, molim vas, hoću da se sa vama upoznam. Znate kakav je svet, ne zna se ko je ko, pogotovo ja ne znam. Da, ali to ne znači da se treba kloniti dodira. To vam je jedini put i način da nađete sebi društvo. Vi ste ovako uvučeni u sebe, ja sam to primetila. Poslušajte vi mene, ja sam starija. Ja poznajem masu ljudi. Ja sa svima lepo progovorim neku reč. Nisu to sve moji prijatelji, daleko od toga. Vi kad imate veći broj osoba, onda vam je lakše da odaberete one koji će vam biti bliski. Pa šta da radim? Pa uspostavite kontakte, potrudite se sami da ih uspostavite. Eto, budite ljubazni, budite bar prividno vedri, budite prijatni. Samo nije to lako izvesti. Čini vam se, to je navika. Posle kad se naviknete, nećete moći drugčije. Rado bih vas poslušala, samo ne znam kako da izvedem to. Samo hrabro. Ja ću vam ići na ruku. Evo, pozovite izvestan broj svojih kolega i koleginica iz kancelarije da dođe ovam. Ako
Kojim povodom? Pa, izmislite povod. Neko nasledstvo, malu proslavu, rođendan ili tome slično. Hvala vam, gazdarice. Pokušat ću nešto. Nasilite sebe, nemojte se opuštati. Drugarice Zago, htio sam nešto da vam predložim ako ste slobodni večeras. Mislio sam da se jedno šire društvo iz naše kancelarije okupi večeras kod mene u stan. Nisam ni znala se imiću da vi imate stan. A ne, nemam stan, ja stanujem kao samac, ali eto, gazdarica je divna, izuzetna žena, puna razumevanja, pa tako. Sjedi na put. Ne, nije na put, ona je tu. Ali ja sam mislio da proslavim, a ona se slaže s tim. A šta proslavljate? Nije da proslavljam nešto naročito, tako prosto mislio sam da se sastanemo da popričamo drugarski. Rođendan mi je stvar. Pa sretan vam rođendan. Hvala. Milone, ti ćeš biti danas kod Simića na rođendan, no? Da, ja. Znate da bi bilo zanimljivo da se pokupimo svi i da odemo zajedno. Ajde, ne pričate ko ješte. Zar ne primećujete da čovjek nije čitav? Pa ko to tako poziva ljude na rođendan, a da ih čestito i ne poznaje? Pa, možda čovjek voli da prima rođendanske poklone. Da, to su pomalo provincijski fazoni. Ti to najbolje znaš, jer si faza iz provincije. Što si blesan. Ne, a stvarno bi bio veliki spektakl da odemo svi zajedno. Zbilja ljudi, hajde da odemo svi onako, šale radi. Aha, i da mu za poklon svi ortački kupimo jednu veliku... Je li sve vas Živka večeras pozvala ko sebe na sedeljku? Zar ćete ići? Ona to nešto s neba pa urebra. Do sad se uvek nekako držala po strani. Cura, nema dečka, to je odgonetka, ne pravite se naivni. Devojka je zastala pred pitanjem da li partnera treba tražiti ili na njega čekati. Ja mislim da se po tom pitanju ne može postaviti neko opšte valjano pravilo. Ne lupajte glavu glupostima. Sve te stvari zavise od prilika i uslova u kojima čovjek živi. Ja ne vidim zašto čovjek ne bi potražio sebi partnera. Pa za vas muškarce je to od uvijek bilo samo po sebi razumljivo. Muškarci su od uvijek bili udvarači, apsolutni inicijatori. A to su, nažalost, još uvijek i danas po nekom nepisanom zakonu. Ali se i kod vas žena mnogo toga za ovih 20 godina promijenilo. Pa naravno. Nismo više obavezne na apsolutnu poslušnost kao što su to bile generacije naših majki i baka. Nijedan pametan muškarac ne zamera ženama zbog emancipacije. Već da. Naprotiv. Samo se jedan stari običaj ne menja. Da žena uvijek mora da čeka na muškarca. Mada to žensko čekanje nikad nije bilo pasivno. Žena čeka na muškarca isto kao što pauk čeka na muvu. E, baš to nije istina. More i Lonka, od devinih vremena bilo je žena koje su svoje vlastite želje diplomatski ugrađivale u mušku inicijativu. Tiše, tiše, izgleda da ide Živka. Bravo, bravo, bravo. Jel te Živka, jel onaj vaš malopređašnji poziv bio šala ili ste vi to ozbiljno mislili? Pa zar bi se ja s takvim stvarima šalila? Samo ne znam šta vi zamišljate, ne bih htjela da vas razočaram. Nećete kod mene naići na bogatstvo, živim kao samica. Ali imam odličnu gazdaricu, od nje je potekla ideja, se nikad ne bih usudila da je pitam. Dajte Živka meni tu vašu gazdaricu, to je prava samačka majka. Thank you.
Je li sve spremno za vašu koktel partiju? Da. A zar se to može nazvati tim imenom, Gazdarica? Upravo tako. A šta je zapravo, mislim, karakteristika koktel partije? Prva karakteristika je što se pri koktel partijama ne sedi za stolom. Gosti nisu obavezni da dođu u određeno vreme. A da, sedimo i stojimo kako se kome sviđa. Popijemo po koji gutljaj, pojedemo koji zalogaj, onda se oprostimo od društva. Dobar dan. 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 Prijatno. Ovo je zbilja vrlo duhovito. Nikad do sad nisam dobio ovako originalan rođendanski poklon. Samo moram vam reći da mi danas uopšte nije rođendan. Ja sam sve ovo izmislio samo da bih pojačao razloge za ovu posetu. Pa što ste se za Boga toliko prepali od mene? Strepim, Gazdarice, kako će sve to da ispadne, znate da ja te ljude čestito i ne poznajem. Pa zato ste ih i pozvali da biste ih bolje upoznali. Pa to mi jeste prednost koktel partija, jer one dopuštaju da u toku jednog do dva sata pozovete veći broj manje poznatih osoba koji inače nikada ne biste mogli da pozovete na ručak ili večeru. Dajte, Živka, dajte, opustite se malo. Glavna čar koktel partija je improvizacija, neusiljenost, neobaveznost. To su sigurno oni. Zar je već vreme? Budite mirni, ja ću da otvorim. Rođendan ili nerođendan, tek gozbe će biti što se iz priloženog da primetiti. Samo se služite, molim vas, služite se, izvolite. To su vam, znate, pržene pločice hleba premazane buterom i obložene sardelom, lososom, tunjevinom, šunkom, jajima, pečenom teletinom i sirom. I sve to nabodemo na čačkalice da bismo to predstavili usta između gutljaja, koktel, čaše i nekoliko reći u okviru časkanja. Pa... Svi mi su pravi majstor za ove koktel partije. To je sve moja gazdarica izaranžirala stvar. Izvolite, služite se, molim vas, tamo vojme piće. Izvolite. Da, molim. Samo Simiću, znate šta? Morate im protumačiti šta je šta, znate. Jer koktel Manhattan, to vam je jedna trećina italijanskog vermuta sa dve trećine viskija i dve kapi gorke agnosture, znate. A ovom je ovdje flip sa kafom. Dva dela jake proseđene kafe sa jednim delom kirasoa i jednu umućenu žumance i malo šećera. I sad izvolite, služite se. Samo u dilemi smo čemu da nazdravimo. Pa, za jedno lepo veče, ako bude lepo. Živeli. Živeli. Ne trudite se. Martinoviću, još gore ćemo da napravimo. Doneću ja krpu i vodu, likeri. To smrdi na paljevinu? Ne, zbilja kao da nešto gori. A gde moja cigareta iz pepeljare? Ljudi, kauč se puši. Dodajte brzo taj bokal s vodom. Da nešto gori. Ne, više, ugasili smo. Nekome je pala cigareta na kauč, pa je mebel štof progoreo, ali ne mnogo, za jednu šaku. Velika rupa je ostala, dosta je izgorelo. Ubiće me gazdarica. Ako je mlađa, ja ću s njom da sredim stvar. Ring!
E pa, Živko, da se zahvalimo na gostoprimstvu, mi idemo. Zašto ne ostanete još malo? Eto, nismo se ni ispričali kao ljudi. Ja sam zaista neuljudan domaćin, ako sam mačime doprineo utisku koji ste mogli steći o meni da sam ja, recimo, umoran. Ma ne, pa Simiću, vi ste domaćin da ne može biti bolji. Ali umeće za vođenje razgovora u žurbi našeg vremena. Postalo isto tako retko kao i naša sposobnost za pisanje pisama. Živeli? Ja naprotiv držim da smo se baš lepo napričali. Niko nije u govoru gurao napred sebe i svoje brige. A ja imam lošu naviku, znate da za vreme razgovora zavrćem sagovorniku dugme na kaputu, ali i to sam ovoga puta izostavio. Sve je bilo na nivou. Servus. Onda, nadam se da ću vas uskoro opet vidjeti ovdje. Da, da. Dženja. Dženja. Pa, Simiću, bilo je lepo. Hvala. Doviđenja. Doviđenja, hvala. Ćao. Ćao. Odvukoše li se nekako? Da, samo bojim se da se nisam naivno izbrbljala o stvarima koje trebalo da zadržim za sebe. E, Gete je jednom rekao, čovjek čim se nađe u društvu treba odmah da izvadi ključ iz srca i strpa ga u džep. Oni koji ga ostavljaju u bravi nisu daleko od budala, znate. Izvinite, Martinović, moram malo da raspremim sto. Pa ja sam upravo zbog toga i ostao. Da vam pomognem. Sedite malo do mene. Kako kažete da ste ostali da mi pomognete, a sad me zovete da sednem? Pa znate, ovaj... Volim vas! Šta vam je? Martinović, ja ste poludeli, pustite! Volim vas, volim! Jo, nemojte da se ismejavate sa mnom! Pa iscepat ćete mi haljinu! Jeste pijani! Jesam od ljubavi. Vi se sa mnom ismejavate, zato ste i ostali. Pa nije. Ja sam u stvari mislio... Pa, Živka. Izvinite, šta? Molim vas, idite. Vi se ljutite? Ne, ne, ljutim se, samo vas molim da idete. Mučno mi je sada da odem ovako neprijateljski. Dopustite da još malo ostanem. Znajte da bi me svako ostajanje sa vama još više unizilo. Idite. Dobro, otići ću. Oprostite. Bio sam vrlo neučtiv i prost. Znam da sam pao u vašim očima. Ali molim vas, nemojte o ovome govoriti ovime iz kancelarije. To bi me ubilo. Ne brinite, to neću da učinim i zbog sebe. Idite. Doviđenja. Komšinice? Da. I vi ste imali goste danas? Da. Srećom da nam baroni od Ozgo nisu pravili buku nad glavom, a? Kao da su se najednom umirili. Šta kažete? Ništa. Nemojte to više činiti. Molim vas, nemojte o tome da govorimo ovdje, može gazdarica da nas čuje. Dođite kod mene.